govorimo o aktuelnim temama, ono što je najaktuelnije u ovom trenutku kao jedna velika svetska vest i događaj koji je potresao i zaintrigirao čitavu javnost jeste atentat na Donalda Trampa, krvava prekretnica izborne kampanje. Sa nama u studiju su gospodin Aleksandar Šešelj i gospodin Dejan Milutinović. Anđela, ti si izvadila najnovije vesti koje se tiču ove situacije, pa možeš da ih podeliš sa našim gledalcima, a možeš i da ih iskoristiš u toku razgovora sa našim gostima. Nešto poslednje što je objavljeno jeste da je Trump sa zavojem preko uva na konvenciji u Milwaukee-u. Vance poziva na potpunu istragu o atentatu. Donald Trump pojavio se u Milwaukee-u sa zavojem preko uva na nacionalnoj konvenciji republikanske stranke. Eto, to je neka poslednja vest koju smo mogli da pročitamo, ali svakako da je poslednje nešto što je u vestima, što odjekuje, postavljaju se pregršt pitanja tajnim službama, odnosno o njihovom radu, preispituje se ko je tu zakazao, ali svakako mislim da je bolje sa vama da porazgovaramo na tu temu. Šta vi mislite o tome, ko je tu zakazao, da li je tu zakazala tajna služba, njegovo obezbeđenje? Izvolite, Aleksandar. Pre svega, dobro jutro. Dobro jutro. Vezano za taj konkretan incident, ja bih rekao da tu propusti su svakako očigledni i samim tim što atentator dođe uopšte u situaciju da ispali metak, to je već propust službe koja je trebala da obezbedi taj događaj. Što se tiče te konvencije, to je Republikanska nacionalna konvencija u Milwaukee-u, u gradu Milwaukee-u, u državi Wisconsin. To je jedna od država koja će odlučiti novog predsednika Amerike. To je deo takozvanog, ranije to nazivao plavi pojas. Taj deo Amerike i te države koje su bile takozvane swing, koje su u stanju da promene opredeljenje, da li su nekad države u kojima pobeđuje republikanski, nekad demokratski kandidat. Naprimer, 2016. je Trump iznenadio kada je pobedio u Wisconsinu, Michiganu i Pensilvanije. U tim državama je od Bajdena navodno izgubio 2020. godine. Ta Republikanska nacionalna konvencija je konvencija na kojoj se formalno bira kandidat Republikanske stranke za predsednika Amerike, pretendent na to mesto, nakon što se ti elektori prebroje, odnosno ti glasovi koje on dobio na primarnim izborima prebroje. Ovo sada je slučajnost što je došlo do toga svakako u osvite konvencije. Međutim, ono što je sigurno jeste da se Republikanska stranka, koja je imala jedan veliki deo svojih pristalica, članova, funkcionera na različitim položajima unutar američkog establishmenta, ujedinila oko Trumpa, i to je glavna posledica vezano za konkretno tu političku partiju, Republikansku stranku u Americi. Ona je bila često puna ljudi koji su bili kritični prema Trumpu i samim tim što je Trump izabrao ovog Vance-a, senatora iz Ohaja, da mu bude kandidat za potpredsednik ukoliko bi on pobedio, je pokazatelj upravo tog ujedinjenja. Mislim da, što se tiče izbora prognoza, da su sada Trumpove šanse mnogo veće nego što su bile, a svakako je bio veliki favorit imajući u vidu i televizijski duel i sve pred toga što se dešavalo, na kraju krajeva i stanje u kojem se Amerika nalazi. Sad, što se tiče konkretno atentata, to je nešto što je u američkoj političkoj tradiciji. Dakle, koliko god sad to možda morbidno zvuči, to je nešto što se dešava relativno često u Americi, i to je pokazatelj jednog velikog društvenog sukoba koji postoji u Americi, u kojem su ljudi spremni da se obračunavaju čak i na taj način najkrvavije moguće oružjem i tako dalje. Dakle, to je bilo u prošlosti, motivi u prošlosti su bili drugačiji. Danas je to posljedica toga što se u Americi od strane establishmenta demokratske Bidenove administracije stvara jedan ambijent da je svako onaj ko je Trumpov pristalica, da je on nekakav ludak, da je izdajnik, da je Trump isto što i Putin, a Putin je isto što i Hitler, i to je ta demonizacija koja se dešava sa tih medija koje forsiraju demokratsku administraciju i uopšte trenutni establishment u Americi, tako da i ne čudi da je do toga došlo. Naravno, ja ne mislim da su Biden i Hillary Clinton našli ovog atentatora, rekli mu evo ti puška i municija, idi tamo izvrši atentat, već jednostavno su stvorili takvu atmosferu da je tako nešto poželjno i moguće i da je neki poremećeni um u stanju da protumači takvu situaciju i takvu atmosferu na način da je nešto možda što je on uradio patriotski čin u njegovoj glavi, imajući u vidu jednostavno trenutno kakvi su ti odnosi politički
u Americi. Ono što je najzanimljivije od svega jeste što možemo da napravimo zaista paralele čvrste između toga šta se dešava u Americi sa tom medijskom kampanjom i šta se dešava u Evropi pre svega prema tim nekim takozvanim, po znacima navoda, neposlušnim liderima. Dakle, atentat na Roberta Fica je se desio pre nekoliko nedelja u Slovačkoj, koji je takođe bio neko ko se suprotstavlja zvaničnoj politici, pre svega prema ukrajinskoj pitanju, ukrajinskoj krizi unutar Evropske unije. Takođe, kampanja demonizacije traje i protiv Viktora Orbana, a da ne govorimo o tome kakvu kampanju prolaze i uopšte koliko je resursa uloženo i koliko to godina traje i predsednik Republike Srpske Milorad Dodik, ali i predsednik Aleksandar Vučić. Dakle, jednostavno, to je taj ambijent koji se stvara. Jednostavno, politički protivnik je postao neprijatelj protiv kojeg je sve dozvoljeno i posljedica toga jeste i mogućnost da se ovako nešto desi u Americi. Ovo je bio jedan lep uvod za moje naredno pitanje, upravo za vas, gospodine Šešelj. Da li je oštra retorika protiv Trumpa odgovorna za ovaj napad? I sa druge strane, može li Trumpu preživljeni atentat doneti pobedu na ovim izborima? Ja mislim da su ovo trenuci kada je zaista dođe do homogenizacije uopšte čitave zemlje. Dakle, nezavisno od toga ko podržava kog kandidata, ovo nešto što ne nalazi na odobrenje među uopšte širim slojima stanovništva. To bi bilo tako svakako u svakoj zemlji. Tako se desilo nešto i u Japanu, kada je takođe bivši tada premijer, pretendent na novi premijerski mandat, nedavno je izvršen atentat na njega. Dakle, to je nešto što se dešava sa posljedicom ujedinjenja uopšte pod jednu zastavu, što se to naziva kao termin, što postoji kao termin u sociologiji. Dakle, to je posljedica toga je otpor takvom ponašanju od strane čitavog društva. Dakle, to je nešto što je svakako najveća posljedica ovog događaja. Eto, na koleginica Violeta je postavila to pitanje da li će ovaj atentat doneti pobedu Donaldu Trumpu. Evo, bogatije za milijardu dolara nakon pokušaja atentata, svakako da mu je donelo opet neki, imalo je nekog doprinosa jer su akcije njegove kompanije porasle. Svakako mislim da je i stekao... Dobio na popularnosti, stekao, da. Neku popularnost kada je reč i o samim izborima. Popularnost i publicitet na ovaj način koji se dobije prvo nešto nije što bi neko hteo ili neko platio, to je nešto to ne može da lajko bilo. Plati. Međutim, u svakom slučaju, dakle, on je bio izraziti favorit, sad je još veći favorit na tim izborima i pokazatelj uopšte krize političkog sistema jeste što su uopšte u Americi, što su odnosi uopšte takvi i što je došlo do ovog događaja. Dakle, to je svakako jasno i činjenice govore da je uopšte Amerika sa svojim lošim potezima i Biden koji je počeo da sprovodi onu politiku koja je bila prepoznatljiva u Americi 90. godina kada je bila Amerika jedini hegemon i ponašala se kako hoće, pa smo i mi to osetili na svojoj koži, tu vrstu agresivnog američkog imperializma i 95. godine u Republici Srpskoj i 99. u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Oni i dalje misle da žive u tom vremenu, imajući u vidu da su upravo isti ti ljudi na funkcijama, dakle od Bajdena preko Madeleine Albright, koja je do skoro bila takođe angažovana. Biden je bio aktivan i 90. godina, bio je najviše antisrpski raspoložen, najveći jatni jastreb u Sjedinjenim američkim državama, koji je pozivao ovde na intervenciju, na bombardovanje Beograda još i 94. godine. Dakle, jednostavno radi se o tom čoveku koji je navikao i okruženju koje je naviklo na taj način da se ponaša, a međunarodni odnosi su se promenili na štetu tog američkog uticaja. Hajde da kažemo i ovo. Dakle, da se postavi pitanje, posle ćemo da pređemo i na temu oko bezbednosti, bezbedonosnih službi, o tome ćemo i sa našim drugim sagovornikom da porazgovaramo prosto, eto, imamo i stručno lice ovde, ali na temu sektora bezbednosti. Šta čeka Ameriku posle atentata na Trumpa? Republikanac je preživeo metak, ali nove opasnosti su na horizontu. Sad je svašta tu nešto izvesno. Evo, recimo, ono što smo mogli da pročitamo i juče u medijima, nove informacije su, recimo, da su evakuisani kralj Charles i kraljica Kamila na sajmu u Džersiju zbog bezbedonosnog rizika. Životi im bili ugroženi, pa onda mere obezbeđenja predsednika Putina su pojačane zbog pokušaja da se likvidiraju lideri drugih zemalja. Znači, sad se tu stvorila i određena, ne mogu da kažem panika, ali opreznost malo jača i poštena bezbednost kod nekih figura koje predstavljaju lidere u svojim zemljama, da li su monarsi ili su predsednici ili kako je. Ruske službe su sprečile najmanje 30 atentata na predsednika Putina za ove 24 godine. Dakle, to je više od jednog godišnje.
Toliko je razlika velika između tih događaja i uopšte takvog ponašanja što mi sad ne znamo ni gde su bili ti atentati, ne znamo ni kako se to odvilo, u kojem segmentu realizacije je taj atentat sprečen, imajući u vidu da nikada nije došlo ni do otvorenog pucanja, ni do trovanja, ni do ne znam čega, kada govorimo o tom poređenju. I kada se prave te paralele sa Putinom, je moguće napraviti zaista paralelu, imajući u vidu da je on danas najveći protivnik uopšte tog kolektivnog zapada i zapadne hegemonije, a Trump je neko ko je pretendent na mesto sa kojeg je moguće uticati na tu politiku koja se trenutno vodi, a već najavljuje, imajući u vidu i svoje poteze iz prvog predsjedničkog mandata, da će na drugačiji način postupati pre svega u odnosima sa Kinom i sa Rusijom, što je uopšte slika neke buduće bezbednosti čitavog sveta, ali naravno i svih drugih odnosa koji to prate. A kralj Charles i njegova supruga, to je neka mera nekog folklora sada. Aha. Da i oni dobiju nekakav publicitet. Hajde da budemo i mi malo popularni. Pa da, pa ja to tako zaista vidim. Samo da pita. To su ljudi bez ikakvog uticaja, dakle. Britanski monarh nema zaista nikakav uticaj. On dođe na ceremonijalnu sednicu britanskog parlamenta, on to otvori, kada je zasedanje završeno, on zatvori zasedanje i to je prilike mera uopšte njegovog uopšte učešća u vlasti za čitav svoj život ili koliko god je na prestolu. Tako da ne bi te stvari zaista poredio. Oni koji su možda u opasnosti, ja nisam zaista zainteresan i laik sam za ta pitanja, ne mogu da uopšte procenjujem, ali mislim da ukoliko može neko da bude u opasnosti, svakako onaj ko se suprotstavlja tim američkim političkim ciljevima, da li je to negde u Evropi, da li je unutar Amerike, vidimo da se u Americi to dešava sada i zaista osetno Amerika slabi i po svom pitanju svog tog imidža međunarodnog i kredibiliteta, imajući u vidu da oni pretenduju da se staraju o kolektivnoj bezbednosti. Dakle, NATO pakt je nešto što treba da se brine o kolektivnoj bezbednosti čitave planete, najviše Evrope, Amerike, Zapada konkretno, a oni nisu u stanju da tu bezbednost stabilizuju kod svoje kuće. Oni garantuju Ukrajincima bezbednost u Kijevu ili Fincima kad oni uđu u NATO pakt ili Crna Gora kad uđu u NATO pakt, pa Amerika je navodno iza njih, a oni pretendentu na mesto predsjednika Amerike nisu u stanju da osiguraju bezbednost u nekom predgrađu tamo u Pensilvaniji. Mislim, to je zaista jedan veliki udarac na njihov kredibilitet i pitanje kako će se oni i koliko od toga oporaviti. Eto, postavlja se pitanje, nekoliko pitanja je postavljeno tajnoj službi. Zašto krov na kome je bio napadač nije bio unapred obezbeđen? Da li su upozorenja o naoruženom napadaču bila prosleđena? Da li je tajna služba previše oslanjala na lokalnu policiju? I da li je bilo dovoljno pripadnika obezbeđenja? Aleksandar, za vas, ali i za vas, Dejane. Hoće Aleksandar da pa evo kako je se desilo to, imao sam prilike da pogledam što više nekih snimaka i što više nekih komentara sa njihove domaće televizije. I ono što sam bez ulaženja u ono što sam do skoro sad čuo razne teoretisanja, znači najtačnije u stvari ono što na prvi pogled kada se u tom trenutku analiziraju svi neki snimci koji smo imali prilike da vidimo u medijima, koji su izašli u javnost, definitivno bi ja nekako rekao da procenio da je ovo namerni propust. I tim bi bukvalno zaokružio celokupnu priču oko toga, znači namerni propust. Zna se kako se radi, zna se ko je odgovoran za obezbeđenje ovog štićenog lica, to jest bivšeg predsednika Trumpa i kao neko ko je kandidat, jedini kandidat, protiv kandidat aktualnog predsednika. Tako da u suštini tajna služba koja je trebala da vodi računa oko celokupne zaštite i svih protiv mera, da pripremi sve protiv mere za napad i eventualno bilo kakav eksces, je potpuno podbacila ili je propustila namerno da sprovede sve mere kako treba. Naravno, tajna služba, to je Secret Service, kako se zove, je za neposredno obezbeđenje, uopšte za obezbeđenje koje rukovodi planom obezbeđenja i rukovodi drugim organizacijnim, ajde kažem, strukturama u bezbednosti kao što je FBI, NSA i tako dalje i tako dalje, u saradnji sa njima, ali ovde i sa policijom, naravno. Jer, naravno, policija je taj neki treći, četvrti prsten, odnosno uopšte su uključeni u obezbeđenje, ali prvenstveno je tajna služba. Propust je bio očigledan da
na hangaru, na zgradi koje se na krovu koje se nalazio napadač. To je niska zgrada, preko puta su bili snajperisti ili kontrasnajperisti tajne službe koji su trebali da vide to. E, upravo iz tog razloga. Neosnovano je bilo kakva tvrdnja, bilo kakav, nema nikakvog opravdanja. Naravno, baš zbog tog razloga, gospodine Milutinoviću. Amerika zahteva odgovore. Direktor tajne službe je pozvan da svedoči pred odborom predstavničkog doma 22. jula i sada ćemo izneti nekoliko stvari koje zanimaju stručnjake za bezbednost. Verujem da će to biti nešto što i vas zanima. Gospodine Šešelj, eto, pitaćemo i vas za mišljenje. Dakle, kako su teorije zavere i mržnje zavladali društvenim mrežama posle pokušaja atentata na Trumpa? Pucnji panika, potom bes. BBC-ev dopisnik je bio na Trumpovom skupu i sve izneo napadaču Trumpa. Ali ono što je važno jeste, da li je ovo bio propust ili namera da se omogući atentat? Svi znamo da je policajac koji je bio dole lokalni video atentatora na kuzi po krovu. Javio je, kako kažu mediji, radiostanicom svoj policijskoj stanici. Gde je ta veza između svih tih sektora bezbednosti na nekom najvišem nivou do tog nekog lokalnog nivoa? Zašto nije povezano? To je ozbiljna stvar. To bi trebalo, mislim, svuda, u svakoj ozbiljnoj državi, u svakoj sve ozbiljne službe su uvezane. Imaju koordinatora za vezu, ajde da kažemo, odnosno za izvođenje nekog plana i tako dalje. Nemoguće, ne postoji ni jedno. Mogu oni sad bilo šta da kažu, bilo kakva neka opravdanja, bilo kakve izjave, da se sve to dovodi u neku drugu priču ili neko opravdanje ili bilo šta. Činjenica je da je namerni propust ovo napravljen, jer je neshvatljivo da jedna služba, kao što je Secret Service, koja ima istoriju čak i na nekoj svetskoj sceni kao jedna škola, kako se to radi i drže, ajde da kažem, kao što smo pričali za Izraelce, da kako to je jedna jako ozbiljna bezbednostna škola, kako se postupa i tako dalje, da dozvoli sebi neki tako kardinalni propust. Jednostavno, vide se očigledne stvari da je ovo bilo neverovatan propust koji ne može da se pere čak ni padom profesionalizma. Jel, da građani vide. Ostaje nejasno kako je osumnjičeni strelac Tomas Matthew Crew uspeo da dospe do krova zgrade koja se nalazila malo više od 130 metara od Trumpa. Kako? Znači, može da se računa i na neku nedovoljnu neprofesionalizam ili neposvećenost nekih pripadnika koji su na terenu. Može da bude to čak i planski. Znači, jednostavno... Ali kako to da niko od kolega iz tajne službe ili ove njihove državne bezbednosti nije bio na krovu te zgrade? Rekli ste da ste gledali snimke. Namerni propust onoga ko planira. Dakle, imali smo snajperiste na jednom krovu zgrade, na ovom drugom krovu zgrade, nemamo nikoga osim atentata. Prvo, evo, recimo, kada dođe neko da planira plan, da pravi plan obezbeđenja, odnosno kako da napravi uopšte procenu rizika. I onda propustimo jedan krov zgrade koji direktno može da se koristi kao, ne znam, pozicija za atentatora koji puca u metu. U ovoj situaciji treba da dođe na mesto gde će se kretati, gde će boraviti, gde će biti, recimo, na ovoj bini predsednik, odnosno bivši predsednik ili budući predsednik, vidjet ćemo, i da sagleda situaciju, da proceni sve rizike, sve moguće pretnje, odakle može da dođe bilo kakav napad, bilo kakav eces, da li je to od snajperista, da li je to iz mase, da li je to neko, da li će da gađa, ne znam, patikom ili đubretom nekoga ko je na bini, ili će da izvadi pištolj, ili će da snajperom, ili će eksploziv, da postavi bilo šta. Prethodno se radi kada je provera. Znači, tako bi trebalo. Da se zapečati prethodno nekoliko sati pre toga, kada se proveri sve što se tiče eksplozivnih naprava i tako dalje. Ovde nedostaju isto, evo, pominje se često, što je očigledna stvar, nedostatak angažovanja tih dronova. Pričamo o tim dronovima, svude su angažovani dronovi i tako dalje. Ovde nema ni jednog drona koji je bio zadužen za obezbeđenje. Čak ne znam ni da li je bila neka snima. Evo, bukvalno kod nas sad nijedan skup ne može da prođe bez jednog barem privatnog drona, a kamoli bez službenog. Znači, jednostavno, očigledan propust, a namerno nemoguće da nije mogao da predvidi taj ko je planirao obezbeđenje, da predvidi sa druge strane da bi trebalo da postavi ili snajperista ili osmatrača ili da obezbedi
okolo tu dovoljno dobro da ne može niko da se popenje, da toliko dugo da građani snimaju i da to traje, da se neko penje, da neko se postavlja, da policajci još dođu da se pokušaju da se popnu na krov. Dobro, okružni šerif priznao da je došlo do propusta, ali je rekao da ne postoji jedna strana koja je kriva. Tajna služba je negirala sugestije da je zahtev Trumpovog tima da se poveća broj pripadnika obezbeđenja bio odbijen pred početak mitinga, ali je post preneo da je video razmenu poruka u kojima bivši službenik tajne službe pita kolege kako je osumnjičeni uspeo da prokrijumčari oružje tako blizu Trumpu. Gospodine Šešelj, šta vi kažete na sve ovo? Evo ja zaista iz svog iskustva bavljenja politikom u Srbiji, organizovanja nekih skupova, neki su masovni, neki manje masovni, ali u svakom slučaju i da imate 1000 ljudi na nekom mestu, da li je to otvoren prostor ili 20.000 ljudi, svakako se to uvek radi u koordinaciji sa policijom i uvek bude prisutno nekoliko desetina pripadnika policije u civilu. Dakle, oni su uvek negde u masi, šetaju se, baš vode računa o tim stvarima, dakle o tim incidentima i pokušavaju da ih spreče pa nego što uopšte do njih dođe. A kada govorimo o ovim događajima koji su sa državnim vrhom, kao što smo imali prilike da vidimo i kod nas je zaista jedna velika afera bila tim povodom, kod otkrivanja spomenika Stefana Nemanje. E da, ispričajte nam nešto o tom. Dakle, tu je po svedočenjima posle ovih prepiski i ovog kriminalnog klana, sad ja ću možda pogrešiti tu neke nazive, ali u svakom slučaju u javnosti je bilo obaveštene novine, su o tome pisali i svi su izveštavali. Dakle, da je postojao plan da se izvrši atentat na predsjednika Vučića na tom događaju. Na otkrivanju spomenika, da. Da, ceremonija. Čini mi se da je to bilo 27. januara 2021. godine i jednostavno to je sigurno sprečeno i bilo je nemoguće da se izvede imajući u vidu ozbiljnost naših institucija, policije, svih drugih organa koji su se starali o bezbednosti svih učesnika tog skupa. To je bilo nekoliko hiljada ljudi. A ovde je čudno da je atentator, usamljeni atentator, kao što se to kaže u Americi, lonely shooter, prvo je bio u civilu, dakle, u civilu može da bude neko ko je na mitingu, na skupu među masom, ali onaj ko je snajperista ili kod tih ljudi koji vode računa i staraju se, oni su uvijek u uniformama iz tih razloga, a on je bio obučen i u nešto što liči na uniformu iz daljine, da ne biste mogli da vidite, on je bio u majici i pantalonama, dakle, stvarno je to bilo već očigledno i to je svakako tu propust, se taj beleži. Da li nešto ima iza toga sada, to uvek u Americi postoje o svakom događaju i svakoj odluci. Imaćete teorija zavere i objava na internetu i raznih tih stvari, to je kod njih uobičajeno da se događa. Međutim, čini mi se da je ipak posledica ovoga jeste to što je neozbiljnost bila ili što jednostavno nisu obratili dovoljno pažnje na Trumpa. Ja ne znam šta bi moglo da bude, sada ne mogu da kažem konkretno, planirali su, sigurno su hteli, u svakom slučaju stvarali su ambijent u kojem je to moguće. Kada govorimo o izveštavanju tih zapadnih medija koje stoji iza Bajdena, CNN, BBC, ABC, sve te velike televizije u Americi, New York Times, Washington Post i ostali, kada govorimo o izveštavanju sad tog događaja, Trump pogođen u pucnjevi. Vi imate utisak da je on u revolveraškom obračunu, pa ga je metak pogodio, a on je bio na bini i preživeo atentat. Dakle, oni su i tu stvarali sa tom manjom dozom uopšte, ne kažem senzacionalizma, atentat na bivšeg predsjednika Amerike, možda budućeg predsjednika Amerike, pa to je udarna vest. To ostavlja posljedice po čitavu zemlju dugoročne, a oni su uopšte hteli da umanje uopšte znači čitavog tog događaja, kao što su i kada je Robert Fico ranjen, što je bio još veći propust službi, kada je njemu taj atentator prišao na 2 metra i spalio 5 metaka u njega. Oni su napisali o tome, upravo ti isti zapadni mediji koji podržavaju američku spoljnu politiku pre svega, o tome da su se čuli pucnji, Roberta Fica je odvezao automobil negde i otprilike mi dalje ne znamo šta se dešava. To je uopšte posljedica tretmana koji imaju ljudi koji se suprotstavljaju toj ukorenjenoj politici u Americi, jednostavno i stiče se utisak da je protiv njih zaista i dozvoljeno tako nešto i da je poželjno tako nešto da se uradi i često prate komentari od ljudi na visokim pozicijama kao što su kongresmeni i senatori koji govore najrazličitije stvari o Trumpu i objave na društvenim mrežama i slično, trebamo udrubiti glavu, pa sad da li je to sad u formalnom tumačenju ili u nekom prenesenom i tako dalje. Jednostavno u Americi
u političkoj borbi davno je pređena ta granica nekog dobrog ukusa i koja ne ostavlja posljedice za uopšte stanovništvo čitave zemlje. Imali smo mi onaj incident koji je trebalo da se pripiše Trumpu 6. januara 2021. godine kada je došao od tog upada u Capitol Hill, znači upada u zgradu kongresa, gde je u gradu od, na primjer, milion stanovnika došlo do protesta nekoliko stotina ljudi ispred i gde je američka ta tajna služba ili koja je već služba zadužena da štiti zgradu kongresa propustila 50-ak ljudi u zgradu koju su posle tamo napravili haos, počeli da lome, likvidirala 30 ili 40 ljudi i predstavila to posle kao nešto što je Trump naredio i za čega je stajao Trump i mediji su o tome mesecima pravili priču kako je u stvari Trump hteo da izvede državni udar. To su odnosi u Americi koji između ostalog idu i sa ovakvim pokušajima ubistva bivšeg predsednika. Postoje se sad pitanje kako je u stvari, kako je nivo bezbednosti u samoj Americi, to jest u Sjedinjenim američkim državama, s obzirom da, ako se ne varam, nasuprot atentatoru su stajalo je nekoliko snajperista koje i nakon nekoliko ispaljenih metaka su stajali nemo. Zapravo. Pa vidi se snajperista koji je bio baš izašao snimak gde su građani snimili i kamere medije, da jednostavno imao veliko kolebanje. Znači, neko ko iole profesionalac može da vidi da je ili namerno propušteno da ne bi bilo baš da nije ništa reagovao, ili je tolika neprofesionalnost, tolika nespremnost za... Znate, za snajperistu je potrebna jako ozbiljna obuka i to su ozbiljni profili. Tu nema kolebanja, nema greške. Jednostavno, biti snajperista je jedna jako ozbiljna stvar, jedan ozbiljan poziv. Zato si onako kolebanje pokazuje da je to možda neki priučeni snajperista doveden na krov. Šalim se, naravno. Ali, mogu ja da ostanem kao civil zatečena, ali ne može prosto neko ko je na takvoj funkciji. Prvo, nije mi jasno uopšte kakva je ono reakcija. Drugo, očigledno je bilo da se odreaguje, eto, kao da se pokaže da se odreaguje. Federalna služba se negde ograđuje i kaže da je prosto lokalna policija tu zakazala, što ja negde kao laik, kako rekoste. Da. A nije zakazao snajperiste koji je bio u obavezi da primeti, da vidi na nešto na 100 metara. Ako se da, napravi dobar plan, kao što ste rekli. Tako je, tako dakle, je. Ne možemo mi, pre svega, ako smo, ajde da ga nazovemo žargonski headliner, da se oslonimo na neke lokalce koji treba da obezbede jedan ozbiljan miting. Tako je, zna se ko su neki veći, ajde kažem, specijalne jedinice i neki specijalizovani. To se tako zove i to svi znamo, ali ono što meni interesuje, gospodin Šešelj je malo pre pominjao tu neku negativnu kampanju koja stvarno je velika i protiv je Donalda Trumpa jako dugo, čak i u vreme njegovog predsjednikovanja kada je stalno bio pod istragom pa su mu ukidali i nalog na Twitteru u ono doba i nisu mu davali da se oglašava. Sad je malo drugačije, Elon Musk je ipak pokazao svoju naklonost. Oštra odmaz, da. Jeste. Ali, hajde, evo novih naslova, kaže Fox News, da će Trumpov skok u anketama biti privremene prirode i oni o tome danas pišu posle svega ovoga. Gospodine Šešelj, vi kao iskusan političar... Šta će sada bude za 4 meseca su izbori? Ja mislim da ima više od 100 dana, mislim da ima 110 dana do izbora. To je moguće zaista svašta da se dogodi, ali u svakom slučaju ovo će biti zapamćeno. Dakle, ovo će biti zapamćeno i kada dođu izbori. I mislim da Trumpu nije trebalo ta vrsta podrške da bi on pobedio, imajući vidu da on bio zaista svakako favorit, ali svedoci smo i šta se desilo 2020. godine sa onom očigodnom manipulacijom koja se desila na izborima u Americi, a ovo što je Trump preživeo i kao predsednik, ne samo što je došlo do ukidanja njegovog Twitter naloga, to se desilo, to je samo kap u moru, dakle, to se desilo pod obrazloženjem da je on doveo u pitanje nezvanične još uvek izborne rezultate koje su objavile sve velike televizije u Americi. Zato što je rekao, napisao je, ovi izbori su pokradeni. I on je to napisao na Twitteru, oni su njega zabranili, obrisali i tako dalje. Ne samo to, on je imao konferenciju za štampu, gde je govorio i iznosio dokaze o tome da je taj proces namešten, da je došlo do manipulacije sa tim sistemom za brojanje glasova, elektronsko i tako dalje, i glasanje preko pošte i ostale stvari koje su se posle ispostavile kao tačne. Dakle, on je... U toku konferencije, kada je izgovorio zbog ovoga
što iznosimo ovde, mi smatramo da su izbori pokradeni ili već kako sličnu formulaciju upotrebio. U istom trenutku u 6 najvećih televizija kablovskih u Americi je prekinulo simultano emitovanje te konferencije i počelo da objašnjava svojim gledalcima kako predsednik laže, kako ovo što predsednik govori nije istina. Dakle, to je jedan od najvećih skandala koji se dogodio u Americi u 21. veku, koji je još jedan dokaz da u Americi ne postoji apsolutno nikakva demokratija i nikakva sloboda. Dakle, oni dozvoljavaju demokratiju samo kada oni koji su za koje je predviđeno da se pobedi, pobeđuju, i slobodu samo za one za koje su poželjni da se bave i politikom i uopšte bilo kakvim drugim društveno-medijskim angažmanom. Na kraju krajeva to smo videli i sa novinarima, dakle Tucker Carlson, koji je najgledaniji i čija je uopšte emisija bila najgledanija uopšte na svim američkim televizijama, je dobio otkaz bez ikakvog obrazloženja. To je apsolutno sa stanovišta neke televizije, vlasništva televizije, neracionalno da vi ukidate najgledaniji program i program koji vam donosi najviše profita, ali jednostavno odnosi u Americi su takvi da je politički interes ispred apsolutno svega, pa tako i ispred neke profita nekih drugih privatnih kompanija. Dakle, u Americi je nivo slobode i demokratije na izuzetno niskom nivou i sada će biti i mnogo teže da u Americi, odnosno u nekim drugim zemljama, američki službenici i izaslanici, kao što je to bio često slučaj u Srbiji, dolaze da drže lekcije, objašnjavaju šta je vladavina prava, šta je demokratija, šta je to poželjno, šta to treba da se reformiše i na koji način, kada su oni pokazali čitavom svetu da oni to nisu u stanju da urade ni u svojoj sopstvenoj zemlji, bez ikakvog legitimiteta će nastupati kada budu hteli da šire upravo tu demokratiju i slobodu bilo gde drugde. I ja mislim da je to dobra vest za sve slobodarske narode, za sve narode i zemlje koje su suprotstavljali američkom imperializmu. Takvih je sve više, a mi smo, eto, zbog našeg iskustva i tog istorijskog procesa bili prva žrtva upravo tog imperializma krajem prošlog veka, kada je došlo do agresije na našu zemlju, na naš narod, na ovim prostorima, i čini mi se da je to nešto što neće uspjeti više da se ponovi u smislu uopšte emitovanja američke moći bilo gde drugde, kada vidimo da ona ne postoji ni u sopstvenoj zemlji. Evo naslovne strane današnjih novina kod nas u Srbiji. Alo kaže: sumnjivo, američke službe podnose različite izveštaje, haos je u istrazi, na Trumpa pucano iz 3 vrste oružja. A Blitz kaže: detalje atentata na Trumpa i dalje misterija. Trump imao trojanca u obezbeđenju, atentator pogodio Trumpa sa 130 metara, a poznavaoci tvrde da ga ranije nisu primili u lokalni streljački klub i da je trpeo vršnjačko nasilje. Znači, to je ona varijanta gde mi sad pokušavamo da nekoga koji je izvršio atentat, nekoga koji je zločinac, proklamujemo u žrtvu i da na taj način nađemo opravdanje za njegov čin i da iz toga, recimo, možda i zakulisno sklonimo nešto što pokušava da se sakrije. Ovde je bila varijanta i u Srpskom telegrafu da su pretnje i laži o bivšem šefu Bele kuće i predsjedniku Srbije kao preslikane. To je ono o čemu ste malo pregovorili, i da je sve ono što se događalo i u našoj javnosti i pretnje Aleksandru Vučiću i pokušaj atentata negde, hajde da kažemo, da stavimo jednakost, da ima prosto i tako tih nekih podudarnosti u tom smislu. Da se, eto, desio atentat na Fica, pa pitanje je i kaže hoće li Vučić izbeći nešto takvo ovde kod nas u Srbiji. Svašta se piše kod nas, negde smo realni što se tiče izveštavanja, koliko gledam po dnevnoj štampi. Gospodine Šešelj? Ja mislim da, naravno, ne bih hteo da proričem da će se to ovde desiti, ne daj Bože, ili bilo gde drugde da će se dogoditi, ali čini mi se ipak da se prilično neozbiljno shvataju te pretnje koje se često kod nas pojavljuju. Šta god mislili o politici, bilo koga koji je u političkom životu u Srbiji, ipak postoji ta mera dobrog ukusa kada se govori o kritici. Kritika je svaka poželjna. Svaka kritika koja je argumentovana, ona je uvek konstruktivna, ona je poželjna uopšte za čitavo društvo, za demokratiju i za politički život. Politički život bez kritike klizi u jednoumlje. I kod nas kritika svakako je poželjna i mora da postoji, ali postavlja se pitanje da li je taj ostrašćeni pristup i ta mržnja koja se često pojavljuje nešto što je kod nas prihvatljivo i što se kod nas odomaćilo. I mi, evo, ni ne primećujemo da smo se navikli uopšte na takvo postupanje, na takvu vrstu nekog govora upućenom prema i
predsedniku Vučiću ili prema bilo kom drugom u Srbiji. Jednostavno, mi smo se na to navikli, to nas više ni uopšte iznenadi kada se to negde pojavi, da li u nekim medijima ili na televiziji ili na nekoj društvenoj mreži i slično. To je nešto što je nepoželjno i što stvara zaista takve umove koji su spremni da reaguju na neki nedozvoljen način, da reaguju nasilnim putem i da zaista to moramo da sprečimo u tom smislu pre nego što uopšte dođe do bilo kakvog pokušaja, ne daj Bože, atentata ili bilo čega drugog. A videli smo i ovog koji je pucao na Fica tamo u Slovačkoj, da je on takođe bio neko ko je upravo na taj način kritikao i slovačku vladu i opšte politiku koju Fico predstavlja na tim društvenim mrežama, i svi su mislili da je to u pitanju neko nebitan, da je u pitanju neko ko uopšte nije politički angažovan, da je tamo neki usamljeni koji piše po društvenim mrežama, takvih ima u Srbiji na stotine i na hiljade. Ispostavilo se da je ipak neko ko u glavi može da mu prelomi, da ipak pokuša da izvrši ubistvo premijera. Jednostavno, to je nešto što stvarno treba da se izbegava. Dakle, postoji jasna linija, jasna granica između opravdane argumentovane kritike i onoga što je širenje mržnje i stvaranje jedne atmosfere, ambijenta u kojem se dešavaju i pokušaju ubistva, nažalost, i to je nešto što svakako treba da se izbegne. Nama treba u tom smislu normalizacija naše komunikacije, ali ne bih rekao da je podstaknuta od strane vlasti. Dakle, svakako vlast ima svoje greške, svaki političar ima svoje greške i treba svaki političar da bude pod budnim okom javnosti, da trpi svaku kritiku, ali ovo što se sada dešava nije izazvano nečim što je konkretno Aleksandar Vučić uradio ili bilo ko drugi. On to eksploatiše posle kada dođe do takvih pretnji, zato što to njemu odgovara da pokaže svima ko su ljudi koji podržavaju prozapadnu opoziciju u Srbiji i kakve profile svojih pristalica stvara upravo ponašanje te prozapadne opozicije. To nije ništa što je nedozvoljeno, imajući u vidu šta rade ti ljudi koji predstavljaju upravo tu našu opozicijonu scenu, nažalost, koji su monopolizovali uopšte našu opozicijonu scenu, ali zaista se ne treba sa tim šaliti i ne treba se igrati. To su ozbiljne stvari koje treba da se izbjegnu. Duboka država pucala u Trampa. Hajde da pojasnimo ovaj naslov na stranici nezavisnog dnevnog lista Informer. Šta to znači? To znači da je taj establishment, kako se nekada naziva i duboka država, to je nešto što je u procesima dugog trajanja prisutno u Americi, imajući vidu da su ti politički ciljevi ne menjaju na kratak rok sa nekim promenom vlasti, nego da su oni dugoročni, kakvi su i američki interesi, i zato postoji uopšte i taj termin duboka država, odnosno što se ranije nazivao establishmentom u Americi, nešto što ostaje i što funkcioniše i što usmerava američku politiku nezavisno od promene na koja se desi na izborima. I videli smo prvi sukob koji se desio sa Trumpom i upravo tom dubokom državom u vreme kada on postao predsednik 2016. godine, kada on nije uspio da se obračuna sa tim. Dakle, to su ljudi koji senke kontrolišu sve važne političke procese u Americi. On je uperio uopšte svetlo javnosti na tu pojavu i na tu para instituciju koja postoji u Americi, i nešto vodi obračun protiv toga. Nije izašao kao pobednik iz tog obračuna, ali je to nešto što je sada rasvetljeno i što se otprilike već jasno na koji način funkcioniše. Čini mi se da i taj uopšte aparat koji postoji u Americi slabi, da oni više nisu u stanju da rade one stvari koje su radili u prošlosti i da menjaju režime u nekim neposlušnim zemljama, kao što je to bio slučaj pokušaj u Belorusiji, pa u Kazahstanu, pa u mnogim, u Turskoj su pokušali puč da izvrše i tako dalje. Oni su to nekada mogli da rade, sada to više ne mogu, nemaju više kondicije, nemaju više snage da izvrše takvu vrstu promjena u sobstvenom interesu, i onda jednostavno taj obračun je sada generalno opet aktualan u Americi sa šansama da Trump ipak izađe sada kao pobednik. Dobro, mislim da smo negde rekli sve. Gospodine Milutinoviću, sa vama ćemo još pričati u toku jutarnjeg programa, zato sam vas malo poštedela u ovom razgovoru. Gospodine Šešelj, vama hvala na jutrošnjem gostovanju, ali hajde za kraj samo da, eto, kažemo neku jasnu poruku našim gledalcima. Nešto što bi moglo da o svemu ovome što smo do sada govorili u prethodnim minutima sažmemo u jednoj rečenici, šta je ono na šta treba da stavimo akcenat i kod ovog slučaja
i kod slučaja drugih atentata koji su obeležili ovo današnje vreme, poslednjih godina, a i kod svega onoga što se kod nas u Srbiji. Ja mislim da je to pokazatelj krize međunarodnih odnosa koja trenutno postoji. Amerika pokušava na svaki mogući način da zadrži svoj uticaj. To je za sada neuspešno. A kada govorimo o konkretnom slučaju atentata na predsednika Trumpa i na posledice svega toga, ja mislim da bi bilo blagotvorno za nas da mi izvučemo posledice iz tog, iz tih dešavanja. Imali smo mi atentate na političare u našoj prošlosti, ne tako česte kao u Americi, ali svaki put je to mera nekog političkog konflikta, nedozvoljena. Ja mislim da bi trebalo da se povede malo više računa da šta proizilazi iz tog neodgovornog govora koji se pojavljuje, političkog govora koji se pojavljuje u našoj javnosti, sa tim porukama mržnje, sa porukama ostrašćenosti, često pozima na ubistvo, na tuširanje uranijumom, pominjanje nečije dece i ostalo. To ne utiče na sve ljude, isto ima poremećenih umova koji mogu da drugačije sve to protumače, da ipak spređu sa reči na dela, da urade ono na šta uopšte i pozivaju neki politički protivnici u Srbiji, naravno diskretno, perfidno, ali atmosferu koju oni stvaraju drugačije ljudi neki doživljavaju i spremni su da urade svašta što bi svakako trebalo da se spreči, ne samo u Srbiji, nego bilo gde. To se pokazalo i u Americi kao, eto, mi smo od iste takve kritike. Ništa, hvala vam još jednom. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Poštovani gledalci, tako je, mi idemo sada na kratku pauzu.